Šta ćeš ti večerati danas? Ma šta ću? Jer su, eto vidi, evo, evo, evo tri dana ova pašteta ne smije. Evo vidi šta jedim. Eto. Imaš nešto ulja, imaš malo? Ma ima. Ja. Paštetu veliš jedim. Ma ja. Šta ću? To je sve što imaš? Sve u životu. Nema. Ja sam Hajrija Ahmetović, evo ti moja lična karta. Ja sam Šadi. Da si zdravi. Srebrenik, televizija si, Tata Brada. Da si zdravi, živi puno godina. Dobio sam preporuku da te obiđemo, kažu, sama si. Ja sama sam. I on baš nikoga nemaš. Nikoga nemam. Smijem ovo zatvoriti da nema buke. Samo ti zatvori. Evo, ako ćemo. Evo ti moja lična karta, pa biti. Tvoja lična karta. Pa da. Eto, žena mi doma malo riže da kuham, ja to ne volim da jedem. Ne voliš rižu? Ma ne volim, slabo ja, evo ti. Ali kako ono ti, ovdje, kad se nešto mora... Mora si. Onda nije teško. Ja. Hajrija Ahmetović. Da. Hajrija, tebi 70 godina. 70. Rođena je u Begovom Hanu. Da. Bio sam tamo juče. Ma ja? Da. Kada si došla u Tuzlu? Kada sam došla, meni 40 godina budata sam bila ovdje, čovjek mi umro. Ovo je Krojčica, je li tako? Da, da. Jest. Jeste ovdje živjeli? Ovdje smo živi, čovjek mi umro, imaš 7-8 godina. Je on radio gdje? Nije radio ovako, radio neko mi pomogao. Pod Nemcama, jel? Da. No je šećer. Imate li djece? Nemam ja nikoga. Ozbiljno. Imala sam jednu čerku, u ratu je otišla, neće im za nju dugo vremena. A, nisi u kontaktu sa njom? A, nikad. Od rata? Od 30 rata. Godina? Ja. Kad je bio rat. Hoćete stolicu? Hajde vam. Hajde evo. Ložiš? Ložim ja, eto sad. Ovo ti grije sve, jel? Sve. Ja, možeš li ugrijati ovdje? Može, samo kad je kiša, vidiš. Šta se dešava? Evo, vidi. A. Vidiš, ja moram staviti šta ovdje, da mi ne kisne. Znači, prođe i kapa? Ja. Žena mi doma televizor, nema antene, ne valja. Evo, gdje živi, vidiš. Imaš li? Hajde, sjedimo. Hajde. Evo, ja ću ovo zakrenuti. Samo ti sedi. Ne mi kaži.
Imaš li ikoga svoga, rodbine, porodice neke, stare? Otac mi umro, dva brata mi umrli. Imam jednog brata i on je bolestan, a u Njemačku i on socijala dobio, okliči mi poslat. Majka? Majku ne imam, umrla, otac mi umro. Sve su umrli, eto. U Begovom Hanu nemaš nikoga? Ne, nemam tam više nikoga. Da. Ovdje, imaš li primanja ikakva, imaš li, od čega živiš, kako preživljavaš? Kako? Dobijem ja 130 maraka i visat, socijalno. Dok plaćam struju, vode nemam, smeće plaćam. Ono što kum se ima lijekova, eto neki dan žena mi dala brašno, vidiš. U ovoj kuti? Maja. Paket, podnjera. Ma nije samo brašno. A, ti si stala brašno u kutiju. Ja, aha. Da neće mi pokvariti. Ne mogu samo reći da ima miševa. Da ti kažem, ima je to, sina sam čula miša, mali. Eto. Pošla si za ustit, zato si stala, ja. Ja. I ova kona ovdje, jutros mi doma da jedem, ali ne mogu samo brašno jesti. Nemaš kompira, nemaš ništa. Eto, od toga živim. Šta je ti? Jel ti ne, imaš li frižder, nema? Nema friždera, nema ništa. Dok mi bio čovjek, živjela sam lijepo. Nisam tražila ni od koga, nisam otišla. Ne bi ja stala da prosim kad bi umrla u ogladi. Ja nisam navikla, moja familija to nije navikla. Neću nio. Žena mene zove da je radi. Jutro trebala sam, nazvu ne mogu. Ja sam bolesna. Šta ti je? Ma, šta imaš? Imam ja pritisak veliki. Da? Nekad. I onda manti mi se, ja imam na tableti pijem, nemam više to. Onda na živci, slabi živci imam ja, ovi tableti kad ne pijem. Ja sam žena COVID-a. Ozbiljno. Ja pijem i oni meni smirje. Uvijek sa urin? Ja. Za smirenje? Za smirenje. I od koga ćeš? Ti nemaš djece, nemaš nikoga, koga? Kako, koliki su ti računi mjesečni, kako izmogniš, kako, koliko tebi ostane para i šta? Znaš koliko mi ostane? 50 maraka mi ostane. Kad sve podmiriš? Ja, ajde, plaćam struju 50. Toliko? Otko toliko? Evo da ti dam račun, čekaj. A ne, šta potrošiti toliko struje? Eto, nemam ništa, ništa. Vode vidiš, zaturili su mu vodu, nema vode. Isključili? Ja. Nisi plaćala? Pa nisam plaćala, nisam imala okle i tako i ostalo. Žena nekada me zvala, hajde vam, hajde ja da jedeš, ja nemoj stid mi više. Meni je stid da jedim, da jedim. Sad me zvala, hajde na kavu, ja otišla na kavu, za kavu snim. Jel ti znaš ko je nas zvao? Znam. Rekli ste, jel? Ja. Rekla mi ovako, ona je zvala, ne znam, ja nepismena. Dobro. Dao mi dijete, ne znam, telefon ako te, hajde ja zovu, javi se na ovaj broj. Dobro. I sad je meni ona rekla, hajde ja zvala, zvali su ti da ne ideš niđe. On će doći, ja cel dan sam čekala. A ideš ovako gdje, odeš negdje? Pa djeću, ne idem ja niđe iz kuće. Ja. Kome ćeš? A to kažeš zovnute da radiš neka. Šta radiš? Čime? Kako? Da i malo pomognem po kuću, ono ne mogu. Nisam ja pritisak. 70 godina ti je? Ja, 70 godina. Čeća je će radiš. Radila sam ja prije, dok mi čovjek bio živ. Na sanjem. Sad. Je bio stariji od tebe puno? Stariji je bio 2 godine. Nije puno. Pa ja. Šta je bilo, šta je srce, jel? Šećer je imao i srce, pritisak. I,
u šećeranu. Da je on bio sam, imao, ali on koga je? Imao braće, sestara? Je. Ma i oni su sve umrli, samo ja i on smo živi. Da. Nije bilo. Kad nemaš nikoga iza leđa da te pomogne i ono, šta ćeš? Evo, opet komšije malo brinu se. Ja, eto, opet što si rekla, hvala im. Hvala im, da i Bog pomogne. Da. Vode, idem ozor do jedne žene, donesem, daju mi nekad i oni vodu. I oni plaću vodu. Nemam. U lagor perem sve halim. Onaj mali, pokazati. Nemam. Tamo ono kad smo gledali, gdje ja, si ja. Drva? A gdje se okupaš? Kupa? Je... Da izmineš ko moje di, ko moj brat, ko moj, ne znam kao biti rekao. Ima jedno ono, košore, znaš ko, i tu se kupam i voda ide do. A kad perem glavu, da nisam lavor ovdje, nisam im tam. Pa dobro si ti se očuvao onda, kako ti, dobro nisi više obolila. No, moram se malo i čuvati, jer ja nisam, ja slabo gledam na oči, oči mi boli. Ja. Bogan. Ova kuća čija je? Je li tvoja, ne, na kome je? Ovo meni, da, dao jedan čovjek kad je bio živ, čovjek koji meni i ostali ovako u njim. Da? I čovjek je umro ovdje. Vlasnik. Znači, nije tvoja kuća, nije na tebi. A, i, nije. Ovo, ovaj, dao jedan čovjek ovdje u Americi i dao nam ovo. Ne dirate, jel? Ne dira nikad. A ne plaćaš ništa kiriju? A. A hvala mu. Hvala mu, ja. Hvala na tome. A šta ne. Ćeš sad, jel gore krov, tavan, šta je, oštećen crijep? Ne, da ti samo, sad ću te pokazat ćemo tu gdje smo bili. Dobro. Bi rekla kako ti hajde ovdje živiš. A moram, ja moram da živim. Ne bi ni ja volila ovdje da živim, a kad moram. A znaš šta ću ti ja reći, opet su ovdje uslovi neki, ljudi nemaju ni ovo. Pa jest. Da mi je samo da ja imam kupatilo, da mi sredu, da i ovu vodu i ovaj krov malo, da se malo digne i da popne. E jao, ja te, zato sam ti pitao čija je, ne može se ovdje raditi, ako je tuđa kuća. Moje ovo. Znaš, ne smije se tuđa kuća dirati. Ne, sobano dirajte, niko ne, aj neće reći. Ovaj, ovo je moje. A to je moja neka familija bila, znaš. Evo ti Halija, živi, hala ti bilo, ja neću se vratiti nikad. Da. Ima 40-50 godina kako odi u Americi. Je ovo nešto kao baraka, jel ima kao, još kao stanara? Jel? Vidiš, ova baraka ima redom. Ja? Ja. Ima i drugi stanari, jel? Ima, oni se bi sredili. Kad ne imam, ja, kako ću ja srediti? Onaj koji ima je sredi. Jesi imala kakvih problema kad si ostala sama? A, ne dira mi niko. E, to je dobro. Niko mi ne dira. Je mirno ovdje? Fino mi je ovdje, niko, baš dobar je narod. Dobre komšije? Ja. Nećete gledat ni gladni, ni žedni. Bogan. Svaka im čast. Ima jedna ovdje, bolja mi je sestra da mi je rođen. Ozbiljno. Bogan. Ona mene dođe, zove mi telefon, da vidi da sam bolesna, da nisam umrla, da nisam. Mijem to ako pitati, jesu kome šta, ako ostala zna dužna, kad kupuješ nešto, kad treba. Je. Pa jesam ja dužna ženi njenoj, ona mi dala 200 maraka. Na Husinu. Nisi je vratila nikad, jel? Nikad. Nije traživala. Zna, nema. Eto. Jednoj sam osala 200 maraka i... Trebalo ti? Pa trebam da je vratim, šta ćeš? A zašto trebalo je? Pa trebala mi... Kad sam bila malo bolesna, znaš, bila ja bolesna. Ja bila doktorima i platila taksove i... Kupila sebi malo rane. Nužda? Ja. Nužda.
ti ovako, znači, svaki dan, 7-8 godina sama? Sama, sama. Osim to, kahve sa konama i... Ja, ko me zove, ja idem, ko me ne zove, ja idem. Nisam te ja navikla, tako mi mater odla, nikako. Kako si ogrev nabavila, jesi kupila ili dobila? Dobila sam ja jedan rom, došao ovdje. Da. Ja sam imala, štedila sam sebi 60 maraka. I ja te pare sam sakla, nisam htjela sebi da idem. Života, nisam uzela kilu hljeba. Ja da uzme sebi metan na drva. Zima ona bila sad. Ja odao gore čovjeku kod onego, ali ja, hoćeš im dat metar drva. Kažu ću hajrija, najo ti 60 maraka. I on mene vuči. Kad je vuku ovdje, nima ko da ne sjeće, nima niko, neće niko džabi. Neće, neće, danas teško. Teško. I ja uzmem, hajne stoji, lako ću, polako sebi samo da mogu uložit. Sulić, Ramis, što radi za ove Rome. Do, ja, na večer ovako. Dođe on, cavla ja kafu, popili. Ha, ja mogu ja tebe nešto pitat. Da se ovom popija, popričam, hoće se ti ljudi. Ja, šta ću se ljudi, Ramis, ja nemam šta da se ljudi, da se ovom pitaj. Evo, mi smo kupili malo para od naše Romi, dao i Neđat Husić i on 50, ja sam dala 50 i moja djeca dali po 50, da ti uzmem i dao. Ja, hvala ti, Ramiz je od Boga do zemlje. Ko prodaje ta drva, gdje si kupila tamo gore? Sedi on okola, ode on i uzmem 6 metara. Drva? Ja. Svaka je čast. I 6 metara on je meni vuko i platio čovjeku i rezum onaj. Puno je to para? Drva se poskupila? Pa 130 maraka metar. Evo. I on ode gore i vuko, dođe česnim motorkom, kao seće ova drva, on je platio. Eto ti kaže Hadija. Tam hvala ti, nisam se nadala gdje će on to da za na drva. Kad je došao, ode on kući. Haj vidit ću, haj ja. Ako ti treba još niže, vidit ćemo za ovdani. Pa hvala tebi, Rami, za komore, ako imaš šta ću ja. I ja uzim polako, složim sebe na drva tamo. I otišem kući. Ja baš neki dan bila gori kod mi čovjeka. Zvao mi njegova žena na kafu. On izvadi 10 maraka, uzmi sebi ove 10, pa neću, uzmi sebi šta u kuću. Onaj čovjek, nisam se na čovjek, esta. Hajde, pa vratit ću ja tebi, nećeš da vratiš, ja tebi ovo dam, hala ti bilo, kupi sebi šta ti treba za mi 10 maraka. On uzim ja mi 10 maraka, sela, sala mu žena večeru, jela večer, neka sam jela večer. I krenu na kući, hajde ja nemoj slučajno da budeš gladna. Sobom dođi ko svoju kuću, a gdje bi ja odšla? Nema šanse da ja idem, da kam da ne da idem. Kad bi ja umrla sad, ja dođem ovdje, sela tu i plaćem, Bože dragi, šta je ovo sa mi, ovako sam ja dočekala. Kad je bio mi čovjek i nisam bila ovako ni vrata, vidiš, ne valja ona vrata tam, ulažena, nema vrata. Pa sram je da spavam, stavim u mojim motku i sram je, jebi ga ko. Nisi imala nikad problem, imala te strah. Opet mi je strah. Da. Ima drugiraš, ima svakakog naroda. I opet ja po noći ne spavam, znaš. Da ja znam ko more do da me ubije. Mislim, imam para, a nije marke nima. I on mene zove telefonom. Jesi, hajde ja budna, pa jesam. Hajde na kavu, pa ne mogu hvalati, ali ja budan. Hajde dođi sa mnom, dođi. Ja spremam se. I gorko nikad.
Kada su ima Anđelika, a ja ne mogu da jedim, ja ću sam kao ti, moraš da jediš. Ja se vam malo s njima tu, i tu na Jakuć. I baš uđe prođe s kolima i on mene pozdravi, ja njih ga pozdravim. Tu živi, ima konje, jel? Da, a ima kombi. A, s kombijem? Ja. E, ma, hama sam ja oguhavio, moja hajrija. Hama sam ja oguhavio. Danas čita dan pa sam se umorio. Znači, pomogne. Ja. Javija, komšija i kone i... I a i ova mi je... I Ramiz. Ramiz. Sad, ko... Ja ne mogu da mi čovjeku zaboraviti nikad u životu. Nikad. I Neđadu. Oni dvojica. Koji je, kako se zove Neđa, preziva? Husić. Aha. Dobro, dobro. Možda vi njega znate. I oni se, znači on tako obiđu, pomognu. Ja, ja. Aj, hvala im to. Ja. Hvala, velika. Ma daj meni da ja ovaj... Da ja svoju struju plaćam i vodu mi najgore i... Znači, hoće uključiti bar vodu. Ne, ja sad nikak načest mi vode, ne. Nema. Isključeno. Ja. Koliko si dužna? Ma ima jedan čovjek da, da mi ga zvat, da samo da mi pusti vodu. A nema čovjeka, on je u Njemačku. A mora ići sa mnom jedan čovjek ovdje, tamo gdje je vodovod, i da donesem čovjeka onog iz vodovoda da mi pusti vodu. Aha. A koliko se kostava dužna, znaš? Koliki ti račun? Ma ne znam, još račune nisi mi došli. Nijedan. Dobro. Hajde malo ću evo da snimim, pa... Kažeš samo kćerku, jel? Nemaš više djece? Ma nemam. Nemaš nikoga? Znaš li što o kćerke? Ma ona sigurno u Americi odi. Nikad nisi javila ni... Ma joj, da imam, šta imam? Koristi. Dobro. Pa. Ništa koristi od djece. Ništa. Evo vidiš ovdje mi je voda bila, vidiš. Sad nema ništa. Ništa. I ovdje spavaš ili tamo? Ovdje spavam. Tu, ja? Toplije? Ja. E, gdje ti je lavor taj? E, čekaj sam. Sad ćeš vidjeti. Evo, ovdje mi je šoljar iz... Evo, u štoperim hanu. A vidi gdje ovo, vidiš? Tavan? Tavan je ovo. To ti je frižder? Hladno. Tavan? Ja. A sad ovo trebala sam rušit i da mi napravim kupatilo. A... Gdje živi? Ti si to planirala tako? Šta ću? Ovdje nema vrata, vidiš tam vrata. Da, da, da. Nula šest dva, jedan tri tri, devet dva jedan. Na taj broj te mogu dobiti. Ja. Taj broj. A Harija, ako bi ti neko htio pomoć, imaš li kakav bankovni račun ili nešto? Nemam. Nemaš. Da, znači, samo da se može pomoć ovako direktno, lično. Samo jedino... Jedino lično, ja? Lično, ja. Da, da, da. Ja to nemam i... Šta ćeš ti večerati danas? Ma šta ću? Dob su, eto vidi. Evo, evo. Evo, tri dana ova pašteta ne smije. Evo, evo vidiš šta jedi. Eto. Imaš nešto ulja, imaš malo? Ma ima. Ja. Paštetu veliš jediš? Ma ja. Šta ću? To je sve što imaš? Sve u životu. Nema.
suđe. Dobili suđe da ne, mislim. Pa gdje opereš suđe, kako? Pa perem u šerpu i bacam vam. Ja? Pa šta ću? Nema šta drugo? Ma nema, da mi je samo... Kao zato gdje idem, navodim, gdje samo napijem na ekser, vidiš. To od katanac, da? Da. Eto, vidi kakav katanac, vidiš. To je samo reda rad. Da, da. Pa nemaju šta ni ukrasti. Ma šta će da krade, pa ne krade šta hoće. Nema šta. Samo život je ovdje. Samo život, vola, moram ubiti. Eto, to je to. Drugo nema ništa. Arija. Hvala. Hvala ti. Hvala i tebi. De mi kaži, ako bi neko želio da te pronađi, ja. Jel znaš u svoju adresu, koja je ulica, mjesto? Pa, ne znam ja, znava ovdje što mene gleda malo i pazi. Ja, moram... ovo je Krojčica mjesto. Ja, ja Krojčica, nema drugo. Ja, mogu te naći ovdje, jel? Moreš ovdje. Ima preko puta ova trgovina. Ja. Tu si ti preko puta trgovine. Ima jedna dole trgovina. Da. Ona je druga, a ovo je druga, a ona je dole trgovina.